Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo logaritamsku jednačinu koja će se nekom smenom svesti na kvadratnu jednačinu. Za početak, ajmo sve ove logaritme ovde što imamo da dovedemo na istu osnovu. Prvi logaritam ima osnovu 2, ajde on je da kažemo nezanimljiv, samo ćemo da ga prepišemo, ali ovaj drugi logaritam ima osnovu 4. Ajmo tu osnovu 4 da dovedemo takođe na osnovu 2. Ako se sećate one formule, jednu od najosnovnijih formula, recimo logaritam za osnovu a na neki stepen s od broja b, je takav da ovo s možemo da izbacimo ispred logaritma s tim što će to s da se obrne, dakle napisat će se u obliku recipročne vrednosti kao 1 kroz s logaritam broja b za osnovu a. Tako i ovde možemo da to uradimo, četvorku ću da prepišem, a logaritam od ove četvorke mogu da napišem kao 2 na kvadrat, pošto je četvorka 2 na kvadrat, pa ćemo onda tu dvojku da izbacimo ispred, ali ta dvojka će postati recipročan broj broju 2, a mi znamo da je broj koji je recipročan broju 2 zapravo jedna polovina, zato što dvojku možemo napišemo kao 2 kroz 1, pa kad obrnemo brojlac i menilac dobije se jedna polovina. Minus, ovde sad imamo 4 logaritma za osnovu 2, a ovu četvorku mogu da napišem kao 2 na kvadrat. Ovde želim da primenim jednu drugu formulu koja je vezana za logaritme, a to je kad imate ovako logaritam za osnovu a broja b, pa je b dignuto na neki stepen s, to može ovako da se izbaci ispred logaritma i dobijemo da je to jednako s puta logaritam broja a za osnovu b. Tako da ćemo sad ovu dvojku da izbacimo ovde ispred. To treba da bude jednako nuli. Prvi ovaj logaritam prepisujemo. Kod ovog drugog logaritma ovu dvojku izbacujemo, ona postaje jedna polovina. Dakle, bit će 4 puta jedna polovina. Logaritam broja 2 od x minus 4 puta, takođe ovu dvojku ovde izbacujemo, bit će 2 logaritam broja 2 za osnovu 2, da je jednako nuli. Ovde možemo da skratimo, ajde, polako ću da nastavim sa prepisivanjem, dakle ovaj prvi logaritam prepišem, što se tiče ovog drugog, skratimo četvorku i dvojku sa 2, ovde će ostati 1, ovde 2, 2 puta 1 je 2, znači bukvalno dobijemo nešto oblika 2 kroz 1, ali to kroz 1 i nema potreba se piše, znači ostaće samo 2 logaritma za osnovu 2 od x minus 4 puta 2, pomnožimo, to je 8, čemu je jednak logaritam broja 2 za osnovu 2, mi znamo onu formulu vezanu za logaritme, da kad imate isti broj i osnovu, da je to jednako 1. Dakle, logaritam broja a za osnovu a je jednako 1, pa i ovde logaritam broja 2 za osnovu 2 je jednak 1. Dakle, to je zapravo 8 puta 1, odnosno jednako nuli. I dobijemo sad konačno uprošćenu našu jednačinu, da je logaritam na kvadrat od x za osnovu 2 minus logaritam za osnovu 2 od x minus 8 jednak nuli. Ovde vidimo da nam se ponavlja i ovde ovaj logaritam za osnovu 2 od broja x, pa to možemo da uvedemo umesto toga neku smenu. Smena će biti da je upravo taj logaritam broja x za osnovu 2 jednak nekom novom slovu, recimo slovu t. To bi zapravo značilo da će ovaj ovde prvi, posle uvođenja smene logaritam, biti t na kvadrat minus 2 puta, ovu dvojku smo prepisali, minus logaritam broja x za osnovu 2 je t, i ovde minus 8 jednako nuli. I sada primenjujemo formulu za kvadratnu jednačinu, radit ćemo po t, dakle bit će t1, 2 je jednako, minus minus 2 plus minus koren iz b na kvadrat, to je da kažemo minus 2 na kvadrat, minus 4 puta a je 1 puta c je minus 8 kroz 2, odnosno t1, 2 je jednako, minus minus 2 to je 2, plus minus koren iz minus 2 na kvadrat je 4, minus 4 puta 1 je minus 4, pa sve to puta minus 8 je plus 32, pa sa 2, t1, 2 je jednako 2 plus minus koren iz 36 kroz 2, odnosno t1, 2 je jednako 2 plus minus 6 kroz 2, i to se svodi sad na dva rešenja i nastavit ću, pišem ovako gore,
t1 će biti jednako 2 minus 6 pa kroz 2, a t2 će biti jednako 2 plus 6 kroz 2. t1 je 2 minus 6 je minus 4 pa kroz 2, a t2 je 2 plus 6 je 8, znači 8 kroz 2, t1 je jednako minus 4 kroz 2, to je kao da ih delite, kao da ste ovako napisali minus 4 podeljeno sa 2, minus 4 podeljeno sa 2 je minus 2, i imamo da je t2 jednako 8 kroz 2, to je kao da ste napisali 8 podeljeno sa 2, a 8 podeljeno sa 2 je 4. I sad kad smo dobili ovo t, onda se vrati smena, naša inicijalna smena je bila da je logaritam broja x za osnovu 2 jednak t, odnosno sad kad vratimo smenu bit će da je logaritam broj x za osnovu 2 jednak t nam je prvo minus 2, a ovo drugo t nam je 4. I ovde sada rešavamo ovu prvu jednačinu, ona može se reši na više načina, ja ću rešavati ovako, ima ovaj da kažemo polukružni metod za rešavanje, da ovaj broj na ovaj stepen bude jednako ovome. Znači, bit će 2 na minus 2 da je jednako x. Isto tako polukružno ću rešiti ovo ovde. Znači, ovaj broj na ovaj stepen da je jednako ovome. 2 na četvrti da je jednako x. 2 na minus drugi je isto kao da sam napisao jedna polovina pa na drugi. Znači, ovaj minus izgubimo tako što dvojku napišemo u recipročnoj vrednosti da je jednako x. Jedna polovina na kvadrat je jedna četvrtina, dakle imamo da x jednako jednoj četvrtini, a ovde imamo da je x jednako 2 na četvrti, odnosno to je 2 puta 2 puta 2 puta 2, odnosno x jednako 16. Dobili smo dva rešenja, prvo i drugo, ali kod logaritama, da bismo videli da li oba ta rešenja važe ili ćemo neko od njih da odbacimo, moramo da pogledamo uslov. Uslov se obično radi na početku zadatka, nego ja sam ga sad totalno zaboravio pošto sam se bacio na rešavanje ove kvadratne jednačine i na uvođenje smene. Gledate sve one argumente unutar logaritama i oni moraju da budu veći od nule. Ovde imate prvi ovaj argument x unutar logaritma, on mora da bude veći od nule po uslovu. Također kod drugog logaritma imate ovoj x koji u argumentu i to mora bude veći od nule, ali to smo već, da kažem, ubacili. I ovde imate četvorku, ona je veća od nule. Dakle, uslov je da x bude veća od nule i oba ova rešenja potpadaju pod taj uslov, dakle zadovoljavaju taj uslov i 1 četvrtina i 16. To je to što se tiče ovog videa. Bacite pogled i na ostale videe vezane za logaritme. Na ovom kanalu imamo puno urađenih zadataka vezanih za logaritme. To je to, vidimo se u narednom videu. Pozdrav i sve najbolje.